Milane, hvala ti što si izdvojio vreme posle teškog treninga da razgovaraš za televiziju Partizan. Juče si odbranio i branio 90 minuta utakmicu sa ekipom Tikvaš, međutim pre utakmice ja sam napravila jedan interesantan video snimak koji smo postavili na naš TikTok, a to je u trenutku kada si obuvao kopačke, stavio si kostobrane stare neverovatnih 17 godina. Jeste, da, u pravu si, to su kostobrani, pa mislim ono od početka, da kažem, kad sam krenuo kao senior da branim, mislim da sam ih dobio sa 19 godina i eto, uz mene su do dan danas čitavih 17 godina i baš sam sa Cimerom Miljkom nešto pričao o tome i rekao sam, eto, možda mi je to neka talija, pa su uvek tu. Upravo sam htela da te pitam kako je moguće da ih nisi izgubio i da li ti, poput nekih drugih golmana ili igrača, imaš neke svoje talije, da li su ti baš oni talija, znaš da obično tvoji saigrači ili nešto pipnu, izađu levom ili desnom nogom, prekrste se, dodirnu travu, šta ti radiš? Pa ne znam stvarno, ono, ja volim te stvari da čuvam sve sa sobom i kao što čuvam te kostobrane i to ću sigurno i kad završim svoju karijeru negde da imaju neko posebno mesto u stanu i tako da, što se tiče tih nekih rituala, ne znam, imam neki ritual pre utakmice, pipnem prečku sa dve ruke i to mi je uvek stalno tako. 146. večiti derbi, nosio si te kostobrane tada, do tog trenutka 20 i nešto godina nije sviran penal za Partizan. Da li sada posle toliko vremena pogledaš snimak tog večitog derbija? Pa stalno mi se to ono vrti, kad god ono vrtim neke snimke na YouTube-u, na Instagramu, uvek se tu nađe taj neki snimak i ono, uvek ga rado pogledam, malo naježim se i stvarno jedno lepo iskustvo nosim sa tog derbija i to je možda za sva vremena i ostaće sigurno. Da li je moguće da golman odbrani tako dobro penale? Šta si ti u tom trenutku, evo sada sa ove distance, osjećao? Da li je to bio inat, prkos, naravno, u svo znanje koje poseduješ kao golman? Pa dobro, sama ta sezona bila je malo specifična. Gde smo na polusezoni, mislim da je razlika bila bod jedan smo imali prednost na polusezoni u odnosu na Zvezdu i gde smo prvo kolo u Novom Pazaru kiksali, igrali smo nerešeno, gde nas je Zvezda prešla i napravila neverovatan niz od nekih 15, 16, 17 pobjeda, što je nešto neverovatno bilo, i onda je stigao taj derbi na našem stadionu i svašta se te sezone dešavalo i sigurno ne samo ja, nego svi igrači smo imali neki inat da pokažemo da smo bolji te godine i eto, dobili smo tu utakmicu i ja sam odbranio ta dva penala. Tako da i ta inat je proradio u meni, sigurno negde je to bilo zapisano, ja kažem. Kostobrani su tu, a gde su završile rukavice sa tog derbija i kopačke? Kostobrane sam sačuvao. Jedna stvar mi je jako žao što je nisam sačuvao, to je dres sa derbija, gde sam u onom stvarno ludilu, u onoj euforiji kad smo otišli na južnu tribinu, gde su me navijači odmah skinuli i ja nisam u tom momentu nisam bio pametan da, pošto je Gavran, naš stari ekonom, bio tu, da mu skinem dres kao što su neki igrači to uradili, poput Drinčića i ne znam ni ja, jer je on postigao onaj fenomenalan gol prvi i gde stvarno nisam mislio svojom glavom da Gavranu stavim dres odmah da ga sačuva i da mi se igrači potpišu i da ga negde uramim i to mi je bio ono veliki kiks. Tako da posle tog derbija samo su mi kostobrani ostali, da. Milan Lukač je imao zaista sjajne partije u Partizanu. 2015. godine odlazi u Tursku i u klubu u kojem si osvajao i kupove, negde na sredini tabele ste bili, bio si 6 godina. Zaista onako za jednog golmana, znamo koliko je težak vaš posao, baš je onako fascinantan podatak. Pa jeste, zadržao sam se 6 godina u jednom klubu, što je neverovatno. Kad god s nekim pričam, neko misli da sam promenio više klubova, ali ne, ja sam se
uvatio tog jednog kluba i Akisar Spora i ono, od početka bilo mi je stvarno lepo, pronašao sam sebe tamo i grad gde sam živeo, Izmir, stvarno prelep jedan grad na moru sa prelepom klimom cele godine i ono, nekako sam se tu ustoličio i nisam imao želju da menjam, jer mi je stvarno bilo lepo i meni i mojoj porodici. I stvarno su mi se desile neke lepe stvari, gde je to neki onako malo manji klub, gde smo stvarno postigli neke lepe rezultate, osvojili smo Kup Turske, Super Kup, pa smo izašli u Evropa ligu, u grupnu fazu smo igrali. Posle toga opet smo igrali finale kupa gde smo ispali, tako da stvarno bilo je stvarno prelepo jedno iskustvo ovde 6 godina u Turskoj. Bio si cimer sa Petrom Grbićem u Partizanu, a onda je 6 meseci Grba došao sa tobom u taj isti klub. Jeste, prvo smo ja i Grba igrali u OFK Beogradu zajedno 2 godine, pa smo u istom prelaznom roku obojica smo prešli u Partizan i naravno bili cimeri. I gde sam ja posle otišao u Akisar Spor i gde ubrzo zatim, posle 6 meseci, Grba došao, gde sam ga dočekao i malo mi je krivo što se on malo duže nije zadržao, ali šta je tu je. On je posle našao svoj neki drugi put i ja sam ostao tamo svo to vreme. Inače, dobili smo trenutno publiku, zato Milan zazimaju. To su moje kolege iz odbrane. Moje kolege iz odbrane. Ajde ovako, sad jedno pitanje, pošto su kolege, molim snimatelja da okrene kameru ovako. Koji je igrač iz trenutne ekipe igrao u Radničkom iz Kragujevca? Filip Holender. Filip Holender, jako je rođen u Kragujevcu, nikada nije zaigrao za prvi tim. To mi je propalo na pamet, ne mogu da se setim. Ostoja, ali priznaj da ti je rekao sad. Jeste. Da. Znao, brate, iskreno. Jeste, ima dosta godine, brate. Pričao sam. Igrao sam sa dosta igrača. Pa Šćeka i ja smo bili. Da, Šćeka i ti. Da. Šćeka igrao u Radničkoj iz Kragujevca? Šćeka i ja. Šćeka imao 16 godina, tako. Da. Mogu samo da vas zamolim da napustite teritoriju i da mi nastavimo. Nema tremu pred vama, da. Ajde. Penale, sad će da imate. Ajde, sad upravo pričamo o penale. Kako ne. To se svi sećaju, grobari. Kako je bilo, brate? Ajde mi ovako da lepo nastavimo razgovor. Molim vas, publika, ako možda niste platili kartu. Hvala puno. Milanče, upravo ova reakcija svih grobara je takva kao što smo čuli od ostalih. Šta god uradio, gde god bio, makar više ne odbranio ništa, ime Milana Lukača ostaje zakovano u istoriji Partizana. Posle svega što si uradio, bio u Turskoj i sada se vratio, jer to opterećenje ili olakšanje? Pa, po meni možda olakšanje, zato što sam se vratio kući, tu mi je i porodica, jer mi porodica nije konstantno bila sa mnom u Turskoj, nisu stalno bili sa mnom, jer mi je i deca su mi krenula u Srbiji u vrtić i u školu i onda po meni je to opet neko olakšanje bilo za mene da se vratim i pogotovo moje supruzi gde je jedva čekala da se vratim, tako da a iz druge strane i opterećenje jer se radi o Partizanu, jer znamo kakav je pritisak i sve, tako da opet bio sam 2 godine tu i znam da se nosim i sa pritiskom, tako da za mene to nije ništa strano. Pitala sam te pre nekoliko meseci kako imaš mišljenje o ovim našim mladim golmanima, tu je Pop, Neca Stevanović, ti si tu, Lazar Slavković, svi ste nekako drugačiji. Pa dobro, svi su oni mlađi od mene. Neca je tu, da krenemo od njega, jedan iskusan golman koji već duže vreme
je i u Partizanu i sećam ga se i u Čukaričkom kad je bio. Stvarno odličan golman, pop, mlad golman, koji, evo, od kad sam ja već tu 5-6 meseci, stvarno je napredovao iz treninga u trening, iz utakmice u utakmicu, stvarno je, baš dosta je napredovao i pred njim je jedna lepa stvarno i budućnost i karijera. I mali Laki je tu sa nama isto, odličan golman. I on isto kao pop i napreduje i on je već duže vreme isto ovdje i na pripremama i prošle godine, ja mislim. Tako da, što se golmana tiče, Partizan ne treba da brine, tako je, za budućnost. A reci mi, ovaj mladi Milan Lukač, kakva je njegova budućnost? Šta on želi? Pa mladi Milan Lukač trenutno doživljava novu mladost. Renesansu. I drži se trenutno dobro, trenira jako, što ovim godinama to bitno, da održim kondiciju i fizički se dobro osjećam, tako da još ćemo se ćerati. Kad sam čitala tvoje neke intervjue, ono što znamo jeste da ti idol bio Ivica Kralj. Ivica je sada ovde sa nama, on je jedan od skauta, direktor skaut službe i dalje je u savršenoj formi, Ivica je ipak u nekim zrelim godinama. A kada govorimo o reprezentativnim golmanima, neprikosnoveni Vladimir Stojković. Pa jeste, to sam u par navrata i ranije izjavljivao. Ivica Kralj nam je bio, ja mislim, svim golmanima u to vreme nekako ta neka figura golmana. Kada se pojavio na početku, stvarno visok golman s onim njegovim čarapama, uvek belim, svi smo se nekako Možda su talija. Da, moguće. I moja prva utakmica, ja sam inače bio igrač na početku i negde sa 14-15 godina sam se okrenuo i otišao sam u golmane i prva moja utakmica je bila sa brojem 25 koji sam dobio tada od mog zeta koji je branio u Čukaričkom. Inače nosio 25 isto broj, a inače Ivica isto nosio 25 i od tada mi je 25 bio nekako omiljen broj gde sam ga nosio i u OFK Beogradu i u Partizanu, u Turskoj nisam. I evo sad sam se opet vratio na taj isti broj, bio je slobodan i to što si rekla za Vladimira Stojkovića, isto tu nema šta, on je neprikosnoven godinama bio i on je po meni nekako fanatik, vidite, i sa 38 godina napravio transfer u Arabiju, tako da. I on imao neku jednu lepu karijeru stvarno. I tamo sjajno brani, ne znam koliko naši gledalci prate njegovu karijeru u Arabiji, ima fantastične odbrane, mislim da je čak prvi na listi da je sačuvao gol. Ali reci mi, evo sada kad si pomenuo Vlado Stojkovića, sa njim je Đorđe Pantić. Nažalost nije ostvario onakvu karijeru kakvu je zasluživao, iako je imao sjajne odbrane, pogotovo kada govorimo o utakmici protiv Real Madrida, ali eto, otisnuo se u neke trenerske vode. Stojke je rekao da nikada ne bi volio da bude trener. A šta je sa tobom? Je li postoji taj pedagoški gen ili ne? Pa ne znam. Ja sam još na nekom raskršću, razmišljam se da li da nastavim. Nisam nešto iskreno, da ti kažem, nisam nešto zagrejan. Da li da ustanem ili da odustanem? Nisam nešto zagrejan, ali videću. Još nameravam da budem među stativama, tako da, ali moram u skorijoj budućnosti da razmišljam o tome. Reci mi, evo sad čeka nas i večiti derbi krajem februara, jesi nekada razmišljao posle toliko godina kada bi ti, na primjer, šef Stanojić sad rekao: Lukač, braniš večiti derbi na Marakani? Pa dobro, mislim, samim tim što sam došao u Partizan, ja sam spreman na sve. Tako da, da li branio ili ne branio, ja sam uvek spreman, tako da tu je šef, ako on odluči, ja sam spreman i za taj izazov, tako da nikakav problem.
Evo, narednih 6 meseci bit će zaista izuzetno teški. Mi imamo želju, motiv, dobru igru, ali neće biti lako da se pobedi svaka utakmica do kraja. Prosto takve stvari su nekada na nivou, verovali ili ne, kiksne i Barcelona i Real Madrid. Međutim, nama neće biti dozvoljeno da kiksnemo. Pa sigurno da nas očekuje ovaj jedan težak jako period gde igramo na 3 fronta. To što kažeš, teško je pobediti sve utakmice, ali mislim da trebamo ići iz utakmice u utakmicu. Sigurno šef to najbolje zna, on će to da spremi najbolje i ja mislim da treba samo da ovako nastavimo kako smo i završili ovaj jesenji deo sezone i nikakvih problema neće biti. Nisi imao priliku ranije da sarađuješ sa šefom Stanojevićem. Pitaću te, kako je, imao si? Jesi? Da, imao sam pre 15, še, ne, pre 16 godina u Sremu i Sremske Mitrovice, druga liga. Mislim da je to šefu bio prvi seniorski posao i tu mi je... Eto, vidiš podatak koji nismo znali. Da, tu mi je, tu sam se upoznao prvi put sa njim i bio mi je šef. To je, kažem, bila 2000, možda 6. ili 5. ne mogu da tačno se setim. I hajde onda, kada si mi već dao takav podatak, šef Stanović 2006. i šef Stanović 2022. I tada se videlo stvarno da je ono fanatik što se tiče rada i jako ambiciozan. I sećam se tada da smo se prvi put mi susreli sa nečim, da je on donosio laptop i objašnjavao nam taktiku. Mislim da je tada on uživo gledao finale u Istanbulu, Dal Milan, Liverpool Milan, i gde nam je donosio gde nam je to preneo sve taktički pomeranja i sve, gde smo mi gledali i rekli kao šta je ovo. Tad sam video da će da ima trenersku jako, jako lepu budućnost. Ti ne voliš da daješ intervjue, mislim da je ovih 15 minuta predugo za tebe. Imam još zaista mnogo pitanja, očekuje nas i utakmica sa Spartom iz Praga, ali hajde ovde da stavimo zarez, samo evo poslednje pitanje. Partizan grize za titul ove godine. Pa sigurno, to se oseti kod svih igrača i kod šefa sigurno. Svi smo željni te titule, čekamo je, mislim, 4 godine, 4-5 godina, tako da mislim da je stvarno vreme je za to i svi igrači su svesni toga i svi samo razmišljaju o tome, tako da kažem, na dobrom smo putu i za sada sve je u najboljem redu, sve ide kako treba i nadam se da ćemo u maju svi zajedno da se radujemo. Hvala i tebi.